sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da upoznamo instrumente. Danas vam predstavljam ksilofon. Ovo je ksilofon, instrument koji pripada porodici udaračkih instrumenata, a napravljen je od drveta. Za razliku od metalofona, koji je napravljen, kao što samo ime kaže, od metala, ovo ima nežniji, možda i malo prijatniji zvuk. I samo poreklo imena je grčko i ksilo znači drvo, a fon zvuk. I tako je nastao ksilofon, drveni zvuk. Se pojavljaju u različitim kulturama, a naročito u azijskoj i afričkoj. Neki stari zapisi kažu da je postojao još 2000 godina pre nove ere u Kini. Ovaj moj je moderan i koristi se u školskom orkestru koji se zove i Orfov instrumentari. Postoje bas, alt i sopran ksilofon, a ovaj moj je sopran jer ima visoke tonove. Poslušajte kako C-dur lestvica ili do-dur lestvica zvuči na ovom mom sopran ksilofonu. Školski ksilofon je osmislio nemački kompozitor Karl Orff, a za taj instrument je karakteristično da se mogu skinuti daščice, to jest njegove dirke. To deci omogućava da imaju tačno onoliko tonova koliko im treba za kompoziciju, te mogu zbog bolje preglednosti lakše da nauče da sviraju na tom instrumentu. Ukoliko, na primjer, skinemo tonove F i H, ovako, sa dve ruke, odozgo, dobit ćemo pentatonsku lestvicu, to jest skalu od pet tonova koja je osnova u svim kulturama sveta, a naročito je prepoznatljiva u kineskoj i azijskoj muzici. Palice kojima se svira ksilofon treba držati ovako, kao da držite bicikl, a ne ovako, recimo, kao da držite olovku ili nešto drugo. Znači, vodite računa da prilikom udarca one odskoče, da bi se dobio zvonak, a ne potmuo zvuk. Zbog svog nežnog i interesantnog zvuka, često se koristi u pesmama za decu, pa ga možete naći i u mojoj muzici. Evo, recimo, u pesmi Azbuka. Pitam se, da li ste u nekoj od mojih pesama čuli ksilofon? Pišite mi o tome dole u komentaru. Ako vam se video dopada, molim vas klik na palac. A upišite se naravno u moju muzičku družinu klikom na dugme subscribe ili prijavi se. A do tada... Vidimo se sledeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao.